Добр дан и добродошли на канал Словенска любов и опет смокувамо и опет некако време не дае нигде да идемо и нека спремамо, кувамо и тако дале. Шта имамо за данас? Значит, сада иде божичный пост. И ако, како знам, у Србији пуно луди држа тај пост и морају да једут само неки постне ствари и не морају да једут месо, тамо јаје и тако дале, тако дале. Само постно, воће, повриће, не знам, ако строго, онда не можна и уље, ако слабије, углавно можна и уље мало да додаеш храну. Онда данас спремамо храну за пост, у принципу можна њу да једеш како год хочеш. Можеш с уљем тако лепше и тако најболје. А можеш у принципу ако строго, онда нећеш уље, онда не требаје. Онда можна само сирче да поставиш мало и мислим биће лепо. Ја сирче не волим и онда спремам оваю салату са уљем. Сад одма да покажем како оно то све изашло на крају и онда полако све вам покажем како оно то спремається. Ништа страшно, ништа компликовано, све је лако. Ма не могу да кажем брзо, иначе морам да чекам кад оно све то биће готово, то полако. Uglavnom danas je vinigret. Evo tako lepo izgleda. Tako šareno, ima svašta u tom vinigretu i uglavnom vinigret. Jelo kako to možemo da kažem i od ruskoj kuhinji. Ali mi smo pravili i v Ukrajini to, i sad to pravi, i volimo. U svemu Sovjetskom savjezu to radili, pravili, inače jako ukusno jelo. I ono je hladno jelo, ono kao predjelo, mogu da kažem neka vrsta salata. Nije klasična baš salata naseckana tako, ali uglavnom salata. Najglavniji sastojak u ovom salatu svekla. Svi povrće koje ovaj salati, njega možna ili kuvam u vodi, ili nešto komplikovano kao po meni, možda da zapečemo u režnji. Nikad nisam to radila, u režnji nikad nisam pekla povrće za ovaj salatu, inače najlakše, najbrže meni. Ubacila sve u veliku šerpu i zaboravila. Prema legendama, francuski kuvari koji su pojavili u Rusiji nazvali salatu koja od gore stavili srće vinigretom. Kao kod nas, ja ne mogu da kažem da puno stave srća. Inače, kad kuvam kuće, srće uopće ne stavim tamo. Ali u svih tradicionalnih receptah ide srće. To kako vole, ko kako vole. Možem da kažem da rusko jela, ali i postoje mogućnost da nije to rusko, ako počnemo da čitamo neku tam historiju, tamo vamo i tako dalje, onda ovaj salata može biti i iz Njemačke, iz Skandinavije, negdje tamo bili slične su salate. I onda došlo ono i v Rusiju i, kako to kažu, v Rusijsku imperiju i svidjelo se svim. Ima neke varijante od toj salate. Klasična ovaj što sam pravila, klasična, ali ne mogu da kažem da baš klasična, inače u klasičnu bacuju kupus, ja neću to da stavim i nekako tako, meni dosta krastavca. I ima još jedna varijanta kad bacuju tvoju belu pasulju, ko vole. E sad,
Покажемо вам, як ото все сам спрем, але ніщо, взагалі ніщо страшного. Само сетчим і готово на краю. За припрямо вінегрета потрібна нам є кувана шагарепа, куваний кромпір, кувана цвекла, консервований грашок, лук, сол, сонцекретове або маслінове уле, слані краставці. Після того, що повече охладе і олюсти, почнемо їх да ситно сецкамо. Перво ісечемо шаргарепу і кромпір. Затим їх ізмішем у чинії і додам улє. Da krompir i šargarepe ne upiju odmah sok od cvekle. I tako biće lepše za izgled ovaj salat. Poslije toga nastavljamo da sečem luk, krastavca i što najvažnije cveklu. Vinegret kao i ruska salata to su bile jedne od omiljenih salata u Sovjetskom savezu. А сада многі домочиці припрямує ове салати за своє породіце. Када є все із сецкана, з'єдніте все зі стойкою у великій чинії і змішайте. Додайте уля, сол і, пожалі, додайте млевений бібер. І обов'язково не забувайте, де додаєте грашок. Понекад цей грашок узима смирзнут, але перво мора да се прокува і обов'язково охлади. То є то і все. Салата є готова, лепо її ставити на танір і уживайте у вінегрету. Як ви бачили, не є страшно, не є тяжко, само сечеш і то є то, як я сказала. Tako to sve i izašlo. Najglavnije sastojak je cvekla, a u priliv mora obavezno biti sol, biber, ulje. Ulje kako vam odgovara, hoćete maslinovo, hoćete suncekretovo, nije strašno. I obavezno srče. Pa ja srče ne stavim, inače meni nekako kiselo biće. Мені доста той киселини, кое дає краставац. І то, і то біч доста. Главном єла вай тако ізгледа. Лепо, прелепо. І код нас, можна і в ресторані туди наручимо. Але не могу да кажем, не како то єло там за праздник, за нещо тако вау. Ми то правимо на борзину і підготовка зима. Що можу ще да кажем? Не можете да правити путу той салати. Ако вона стоїть, наприклад, у фрижидеру більше от 2 дана, вона некако ізгледа, ну, не баш супер. Лепше за понего да направити. Іначе, ова ключина, що сам направила, можемо да поїдемо за 2 дана і більше добре. Ако правите, наприклад, перший путовий салату, направите мало. Іначе, яко чудан укус, і ако не свідзе вам той укус, онда не жало да бацаєте нека. Пробайте, пишете у коментарах, ако хто, ко то све спрема, можда неко јел негде то све, і може не, има некий утисок о тому салату. У Србији стварно у ресторану нема такога. Можда нешто слично има, але нисам видела тога. Можда негде там у Босни, у Хрватски нешто слично има. Хајде пишете мене слободно. Але овај више користат код нас. И то је то. Свако добро вам желим. Чао, чао и до видженја. Уживајте! Можна сюди додаємо. А так усе у реду.